Ćao društvo, dobrodošli nazad na moj kanal. Za današnji video sam vam pripremila utiske o novim proizvodima i neke proizvode sam isprobala, neke nisam, tako da pogledajte u nastavku videa šta sam to novo kupovala. Uzela sam za Vladicu ovaj set, u pitanju je Nivea Men Protect and Care. Dobijete dezodorans i kupku i što je odlično za 400 dinara, mislim da je 450 dinara u pitanju, vi dobijete dva proizvoda što je stvarno jako povoljno. Sljedeći proizvod koji sam uzela na Lilijevom online sajtu jeste farba za kosu. Pokušavam da izvučem ovu moju narančastu boju, baš se dugo nisam farbala pa sam rešila, rekao hajde malo da obnovim boju i uzela sam ovu Schwarzkopf palet farbu, u pitanju je nijansa broj 100 i ova skandinavsko plava. Tako da ćete vidjeti na Instagramu kako je ispala boja, ja se nadam da će biti ok, da ću se rešiti ovog mog žutila sa kose. Sljedeće što sam kupovala u Liliju jesu ove dve Niveine maskice. Ovu sa medom sam isprobala i mogu vam reći da je stvarno odlična, ali ne preporučujem je nikako osobama koji imaju masnu kožu jer je premasna, čak i ja koja imam suvu kožu nekada me bude baš onako intenzivna. Još oni kažu, dobijete kao ova dva dela i još kažu da jedan taj deo ide za jedno korišćenje, drugi za drugo korišćenje. Ja nisam iskreno uspela ceo ovaj jedan deo da nanesem na lice, bude mi nekako previše, tako da ja ovu maskicu iskoristim sigurno jedno 3-4 puta ili je podelim sa mamom ili sestrom, što je super, a cena ovih maskica je oko 100 dinara. A što se tiče ove druge maskice, kaže da je obogaćena prirodnim aloe verom i vitaminom E, štiti prirodne ravnoteže, vlažnosti kože. Znači, ova je za normalnu kožu, vidjet ću kakva je, nisam je isprobala, kažem prvi put sam je sada kupila, ali ja stvarno volim Niveine maskice, tako da ne sumnjam da će biti dobra. Da nastavimo u duhu Niveinih proizvoda, sljedeći proizvod jeste Nivea micelarna voda za osjetljivu i suvu kožu. Ja imam manje pakovanje koje sam dobila u nekom setu, Niveinom setu, vrlo sam zadovoljna njome, stvarno je namenjena za osjetljivu kožu, nije uopšte napadna, odnosno nije agresivna, nije koža vam ne crveni od nje, znači vrlo je blaga, tako da verujem da bi ona odgovarala i svim tipovima kože, ali eto, namenjena je samo za suvu, tako da ne znam kako se ponaša na ostalim tipovima kože, ali meni i za moju suvu i osjetljivu kožu je stvarno odlična, lepo skida šminku, lepo se ja je neki put koristim čak i kao tonik, znači kada očistim cijelo lice, pređem posle njome još jednom i stvarno sam jako zadovoljna. Ja sam uzela ovo veliko pakovanje, 400 ml, a mislim da je njena cena bila negde oko 300 i koji dinar. Pokušat ću da nađem pa ću vam ostaviti sve u opisu. Uzela sam da probam ove tupfere ili tufere, kako ko voli da izgovara. U pitanju su tuferi sa arganom. Iskreno ne znam kako je ovo izvedeno, nikada nisam probala, znači sadrži arganovo ulje, probat ću pa ću vam javiti naknadno utiske, ali mislim da će biti ok. Eto, arganovo ulje nikako ne može da škodi, naravno nama sa suvom kožom. I imate 40 komada u ovom paku. Idemo dalje, uzela sam jednu četkicu za obrve, odnosno možete koristiti i za iscrtavanje gel linera ili odnosno za šta vama odgovara ovakav tip četkice. U pitanju je Swoon. Odlična je bila cena i rekao hajde da uzmem da isprobam jer prosto četkica nikada dosta. I posljednji proizvod koji sam uzela u Liliju jeste Pan Stick. Znate da ga stvarno dugo koristim i moja nijansa je True Beige broj 12.
Odličan je kao puder, odličan je kao korektor i da ne ponavljam kao papagaj, nemojte ga koristiti ako imate osetljivu kožu, ako ste skloni aknama, zato što hoće da zapuši pore, dosta je jak i ne preporučujem da ga nanosite svakoga dana, već u nekim specijalnim prilikama. Ja ga obično koristim kao korektor, nanosim ga da mi dodatno pokrije i moje podočnjake i da highlightujem lice, znači retko kad ga koristim kao puder, ali je stvarno odličan proizvod. Njegova cena je bila negdje oko 500 i koji dinar, mislim da je na popustu i to ću vam naravno ostaviti dole da pogledate u opisu videa. Svi ste mi pisali da probam ovaj puder, a u pitanju je Bourjois Healthy Mix. Moj je u nijansi evo ga, nijansa 53, light beige. Odličan je stvarno puder, u početku mi se nije svideo jer sam nekako navikla na onaj Affiniton Maybelline puder, tako da sam ga vremenom zavolila, što sam ga više puta isprobavala, sve mi se više i više sviđao. Jako je lagan, vrlo je tečan, što vam daje do znanja da neće baš biti puna pokrivna moć, ali super je stvarno za ove toplije dane jer ga nekako prosto ne osjećate na licu, lepo se upije, može lepo da se radi i sa četkicom i sa blenderom i lepo možete da ga setujete. Nisam stvarno imala nikakav problem, a ono što mi se najviše definitivno svidelo kod ovog pudera jeste miris. Prosto je prelep, možda neko ne voli miris, jak miris kod pudera, ali ja eto stvarno uživam kada nanosim ovaj puder, miris mi je nekako očaravajući i baš mi prija. I dobila sam jedan poklončić od Lilija, u pitanju je Nivea loptica, tako da jako slatko, mada naravno više bih se radovala da sam dobila neki proizvod, ali bože moj, i ovu loptu ću lepo iskoristiti na nekom bazenu ili možda na moru, možda, vidjet ćemo. I stigli smo do posljednjeg proizvoda. Posljednji proizvod jesu trepavice koje možete pronaći na Instagram stranici, ostavit ću vam ovdje dole negdje. Tačan naziv, da ne bih nešto pobrkala. Imam dva tipa trepavica, jedne su seksi 3D trepavice koje mi se više sviđaju od ovih drugih. Ove trepavice, kao što možete da vidite, jedne imam na sebi, a jedne sam poklonila mojoj sestri i oduševljena je. A ove druge trepavice, i moram da priznam da mi se ove više sviđaju od ovih, jer ove podsjećaju malo i na Aurine trepavice i nekako su pogodne za svaki dan, a i malo mi više deluju veštački nego ove. Možete lepo sve detaljno da pogledate na njihovoj stranici. Ja sam stvarno oduševljena pre svega cenom, vrlo su korektne cene, baš onako kako trebaju da budu. Jako su ljubazni, jako lepo upakuju proizvod, tako da vam toplo savjetujem da pogledate njihovu stranicu, jer ćete za mali novac dobiti odličan kvalitet trepavica i naravno dobru količinu. Eto, drage moje, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja ću se potruditi da snimam malo aktivnije, ali prosto naišao je taj neki malo stoned period u mom životu gde sam se prezasitila svega. Izvinjavam se što me nema na YouTube-u, hvala svima koji su i dalje tu uz mene, hvala svim novim pratiocima jer vidim da se broj stalno menja i pišite mi dole predloge šta da snimam, šta vas interesuje, šta biste to voljeli da gledate na mom kanalu. Ljubim vas puno, pozdravljam vas puno, ostanite mi lepe, nasmejane i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!